uopšte uslove našeg života na ovoj planeti. Pa nema minusa. Ono što mi treba da uradimo je da znamo šta je jedno, da znamo šta je drugo i da znamo kako sa čim treba da upravljamo. To je prosto cela filozofija. E sad, ovaj metod hipnoze kojim se ja bavim upravo to omogućuje. Uči ljude kroz sopstveno iskustvo kako da se suoče sa svim tim nekim negativnim aspektima svoje ličnosti ili iskustva kroz koje su prošli, znači sa negativnim emocijama, sa nekim osjećajima koje ne mogu da opišu, a opet ih negde se stavaju kroz negativnu prizmu, sa negativnim mislima koje imaju. I sa zbirom svega toga, negativnim iskustva koje ih parališe u najgorej meri, u najgorem slučaju, ili otežava život u nešto blažem slučaju. Znači, ne mogu da nađu način kako da razreše to nešto negativno u nešto što je pozitivno. Prosto je hipnoza način kako se to negde radi. Kako? Pa prvo, traženjem uzroka. Kad nađemo uzrok, svi ti uzroci zajedno u svom korenu moraju da imaju jedan zajednički uzrok. I kada nađemo taj glavni zajednički uzrok, mi njega možemo da rešimo, odnosno da prevaziđemo, odnosno da otpustimo sve ono drugo što je bila ikonografija tog nečeg što je glavni uzrok. Sad, taj glavni uzrok može da bude nešto što je na nesvesnom nivou potpuno, da čovjek nije svestan glavnog svog problema i da ga vuče i da živi sa njim. Može da bude polusvesno, može da bude i svesno. Samo da ne želi ili da nema hrabrosti da se suoči sa tim i da razreši to sam sa sobom ili ne zna kako. Prosto kroz ceo ovaj proces sa ljudima prolazimo to da ih naučimo kako, odnosno dajemo im alat. Ne samo da razrešimo aktuelnu situaciju, akutnu ili hroničnu, već i da ostavimo u amanet način na koji oni mogu u budućnosti sami da rešavaju svoje neke probleme koje budu imali. Eto, to je ukratko smisao hipnoze. Da, mislim, sviđa mi se kako si opisao da radiš, zato što, ajde da kažemo, ne baš na tom nivou, ali slično nešto ja radim sa mojim klijentima, odnosno pokušavam da ih dovedem do toga da shvate i da budu svesni da žive u svetu dualizma. Minus, plus, toplo, hladno, visoko, nisko. Znaš kako, tu ima, zašto je ovde uvreženo mišljenje ili masovno uvreženo mišljenje da se treba plašiti hipnoze i da to ne može svako da radi, da može loše nešto da ti se desi i tako dalje. Je sad taj nastavak iz 19. veka, jel, to je sada praksa koja se uči na svim fakultetima medicine svuda po svetu. I sada na predmetima na medicinskom fakultetu, naravno da izučavaju i Freuda i naravno da dođu do tog momenta gde on opisuje svoj neki kontakt sa tim nečim negativnim i tako dalje. I sad taj neki medicinar, budući lekar opšte prakse, koji je upamtio svoju tu informaciju sa fakulteta i prenosi je. Iako recimo on lično nema nikakvog iskustva u hipnozi ili nije klinički psiholog ili neuropsihijatar da bi se bavio hipnozom. I sad je isto tako upitno koliko danas procentualno oni aktivno se bave već tom metodologijom, a koliko je to samo svedeno više na neki administrativni deo posla ili farmaceutski deal sa raznoraznim kompanijama, gde oni imaju jedan potpuno drugačiji, danas govorim, pristup pacijentu, pa ne leče na taj način na koji bi mogli zaista da leče. Samo što taj način iziskuje mnogo više vremena po jednom pacijentu, a ne 15-20 minuta, pola sata, i u, ne znam, broju pacijenata u toku dana, već je ranije se to radilo jedan pacijent jedan dan. I sad nema tu sad mnogo filozofije oko toga. Znači, neka neposredna posvećenost doktora sa pacijentom. E sad, ono što je jedan od razloga je to neko opšte uvreženo mišljenje, drugo
je neki strah koji dolazi kroz dogmu, kroz religiju, kroz nepoznatost. Sve ono što nam je nepoznato, od toga se treba u krajnjoj liniji plašiti ili treba biti oprezan. E sad, pošto je hipnoza kao takva tek 6-7 godina nazad počinje da staje na noge i da bude prisutna među ljudima i da im bude dostupna kao jedno od načina rešavanja svojih nekih životnih problema, tako treba i razumeti i prihvatiti da to možda malo spori proces, ali proces koji je u toku i prosto ne može da se zaustavi. A sama ta neka, da kažemo, potreba da se pojave ljudi koji poput mene rade ovo na ovaj način, ili tebe koji radiš to na ovaj način, i u stvari govori o tome koliko je negde zakazalo u nekom konvencionalnom smislu u medicini način primene ovoga, koji je jako delotvoran. Mi to imamo, tu hipnozu, pravimo famu oko te reči, ali mi to imamo u našoj kulturi. To su oni momenti kada roditelj uspavljuje svoju decu, kad im priča priču, kad im čita bajku, kada je nekome loše, kada je bolestan, kada nekoga neguješ, ti isto tako imaš taj odnos kao hipnoterapeut prema tom nekom klijentu. Ja? I prosto klijenti prolaze kroz neko polusvesno stanje, ja? Koje u stvari čemu je najzahvalnije to stanje? Pa otpušta svesni deo uma koji je u konstantnom grču, konstantnom problemu, u nekoj nabijenosti koja ne dozvoljava da se problem reši. Znači, hipnoza je proces da je klijent u polusvesnom stanju i to je u stvari najefikasniji moment kad je u polusvesnom stanju. Zašto? Zato što mu tad direktno promjena koja treba da se dogodi dolazi u svest. Znači, svest ne mora naknadno da uči kako, već direktno se dešava promjena na svim nivoima, na emotivnom, na svesnom, mentalnom i na osjećajnom nivou. Samim tim se razrešava i energetski na svim tim nivoima. Tako da, to je prosto način koji je jako delotvoran i koji može u relativno kratko vremena da reši mnogo stvari odjedanput. Samo je pristup jako bitan svemu tome.